Evo nas. Dobar dan. Zdravo. Srećan rad. Samo da na vi ili na ti, kako možemo? Na vi. Evo, da vas pitam nešto. Na ti. Na ti. Da te pitam nešto. Čak je ova numera mama i tragikomična situacija sa ovom grupom, s ovim velikim čovekom, koji je tek posle smrti našao svu slavu koju mu je sledila i za života, a mediji od toga su napravili potpuno neko. Koliko te to podseća na sve ono kroz što si prošao, na sve ono što tim nekim ljudima koji se ne slažu po formatu okolini u kojoj žive, zadesi ih upravo ta sudbina? Ja se ne želim na sudbinu, ali moram da ti kažem nešto. Kad sam ušao u studiju, rekao sam još tebu dobro. E? Band, Queen, sve je super, onda sam čuo vaše najave i opet... U kanal. Kanal. E, dobro, ajde onda baš da u tom kanalu malo moramo po tome. Kako se osjećaš sad, ovog trenutka, jutros? No, ja sam uvijek okej. Uvijek si okej? Da, da, ja ignorišem sve. I sa ovim što znaš, i sa ovim što ti nasljeđe, i sa ovim da jesi. Da, da, sve, sve. A ne bi se reklo po nastupima u medijima da baš uspešno ignorišete, baš uvek? Ne govorim sada u tom smislu, ali neki moj svet to ne dodiruje. Ja u njemu živim. Možda je to za nekoga autistično, ali tako je od uvek i zbog toga sam na nogama. Odatle mi snaga da izdržim sve to. A sa druge strane, ja sam rođen, kako to Zoran Vola kaže, da brinem tuđe brige. Je li to bio kompliment ili kritika? Ni jedno ni drugo. To je bio nekako neki njegov pokušaj da mi objasni da nije svaki problem moj, ali je digao ruke negdje tamo krajem 2001. godine kada sam pokozna koji put ušao u Minsko polje i završio sa celim JSO-om danima tamo obarajući ruku u kuli dok nisu prekinuli onaj svoj protest. Svi moji problemi nema nikakve veze sa mojim životom, svi moji problemi su zapravo problemi ovog društva sa kojima se ja suočio, neke rešio, sa većinom se i dalje borim, ali okej, ne želim se. A kako se to živi? To me uvek zanimalo, to sam i sama pokušavala, a onda je ona tužiteljka u jednom trenutku rekla da je nemoguće živjeti u mikrosvetu ako imamo decu, a imate i vi decu. Koliko god ih mi kod kuće pokušavali zaštititi od spoljnog sveta, oni izlaze u spoljni svet, oni idu u školu, oni se sreću sa drugarima koji gledaju to što ne gledaju oni kod kuće, koji slušaju to što ne slušaju kod kuće. Kako se to u praksi radi? Pa samo malo više ljubiš decu. Samo ljubljenje? Da. Ljubiš decu, ljubiš Jelenu. Voliš ljude oko sebe i onda sve te svinjarije, sva ta sranja, one imaju potpuno drugi kontekst. Meni niko ne može da se usere u život. Zato što ih ne puštam. A da sam u septičkoj jami, jesam i, nažalost, ne samo ja, nego većina ljudi. A nije da nisu pokušavali? Ne, ono ne prestoji. To je 24/7, 365. Ta fabrika radi, samo se na kraju oni svemu tome dave, ne ja. Ja sam još uvek tu. Izvini, te. Moram, pa znaš što osjećam bliskost, negde smo kao po godinama isti, puno smo bili i na ulicama. Ima jedna, ja sam to naravno toliko puta čuo u životu, nikad nisam razumeo. A onda me moj deda, ne mislim biološki, nego deda sa Tare, koji me vratio u život posle svih drugih koji su digli ruke, onda mi je on u jednom trenutku rekao, znaš, ja ne volim te priče o Bogu. Volim tu našu tradiciju i imam puno toga interesantnog u našoj crkvi. Tako mi se dopada sve ono što je deroko. U tome sam prepoznao. Negde sam našao obrazloženje tog mog osjećaja prema crkvi, prema hrišćanstvu, prema religijama. Ali on mi je rekao, znaš, svemir nam je dao najsavršeniji hardver. To je naš mozak. Pošto ja neću da mi pričao o Bogu, da mi Bog to dao. Onda kaže, taj tvoj svemir, moj Bog nam je dao perfektan softver. To je um. Ali samo od tebe, mali, zavisi koje ćeš aplikacije implementirati. Da li ćeš Tetris ili ćeš nešto pametnije. I moraš da naučiš nekoliko... da razumeš nekoliko životnih istina.
Život je onako kako su ti misli. Dobro. Kaže, koliko god to izgledalo možda nevratno na prvi pogled, život je onako kako su ti misli. Da, eto, ja moram, ona je htjela da pita, ali meni I sad... I to je ono Pink Pink. Da. Baš ne mislim tako. Ne mislim ove Željkov Pink, ali to je to. Ne može niko da mi se usre u život. I tamo se ponekad pojavljaš, ali gledaj. Da. Hoću ovo da te pitam. Jesi sigurno da si uvek upotrebljavao prave aplikacije? Sa druge strane... Nisam, naravno. Je li moguće? A to meni se... Ja jesam čovjek mere i stalno pričam o tome... Dobra komunikacija, kultura dijaloga. Je li moguće ići u crkvu i sa druge strane biti i na čelu Prajda? To je nekako ovdje nepomirljiva situacija, a ti sebi to dopuštaš. Pa, da ti kažem nešto, zato što u prosječnoj eliti uvijek ima više pedera nego na Prajdu. O, što si sad rekao? Pa dobro, to je činjenica. Ali ne dopadaju mi se po tom pitanju ni malo. Za mene i crkva deo našeg identiteta. Ja nikad u tom smislu nisam negirao. U crkvi kao u politici razum puno ne vredi. Ili neko misli da onih milion što dođe na trg i sluša papu nedeljom poštuje crkvu i ne vodi ljubav pre braka, na primjer. Jesi čuo za ovu knjigu, ali to ozbiljno se, hoću te pitam nekoga koji je imao priliku da je odlučio u ovoj zemlji, u nekim srednjim školama zabranjena knjiga, ja mislim da Dorotej. Se... Dorotej. I to su dva direktora samo inicijativno odlučila, a zašto su je zabranili? Zabranili su je zbog toga što se monah zaljubio. Šta kažeš u prilog tome, gde ide ovo društvo ako to smeta? Da ti kažem, pa ide do đavola. Ide do đavola i zato su mnogi odgovorni. Mi svojim životom, jer smo u takvoj poziciji, ja se na to ne želim, mada nikad nisam želeo da tako bude. Mi smo neki reperi ljudima. I ta crkva i naša politika, skupština, stranke, Vučić, ja, naši sportisti. Jesi namjerno sad uzeo to Vučić ti, a nisi uzeo, na primjer, nekog trećeg političara? Pa ne, nisam, imaju dva i po. Ali ima neko sa druge strane da je dobar? Ne govori ošto o tome ko je dobar, ko je političar. Pa dobro, znaš kako će ljudi gledaju? Što je sad uzeo njega, ni uzeo nekog drugog? Pa zato što je Vučić politička životinja kao ja i Dačić. Ali ja kažem da imamo dva i po političara. Sad da se podeli tu... Podelite to kako hoćete. Mogu još jedno, a nije provokacija. Je li bi to isto rekao pre 15 godina, 20, kad bi uzao dvojicu pored sebe da kažeš on je politička životinja kao ja? Pa dobro, da ti kažem, tad su bili tu neki drugi ljudi koji nikad ne bih zanemario. Mislim na Zorana, mislim na Vuka, čak na Koštunicu. Kad kažem životinje, ja mislim da Vučić ja bolje znam u Srbiju i njene bestragije od Google Mapsa. Mi živimo tu politiku, različite su nam uloge. Dačić je tu isto, ovo je sve drugo, konfekcija i foliranje, što se i vidi. A kako procenjuješ tvoju ulogu, pitan te najdobro na meni, znači od vođe studentskih protesta, od jedne jako važne i krupne figure u našoj politici, do ovog izbornog rezultata? Je li to samo greška sistema ili misliš sada da si nešto i ti pogrešio? Ne, mislim, to je prolazno vreme. To drugačije nije moglo. Zašto? Pa zato što nisam teo da pravim te kompromise. Da sam se ja kurovao sa Kosovom. Ne misliš da te je to najviše koštalo? Pa ne mislim da je to, ali sve zajedno. Kad se to sve složi, onda to formira jednu sliku o tebi koja te konfrontira sa ljudima, pri čemu se i Srbija užasno prostituiše. Jer ja nekad praznim glavu, sedim na motor pa ga tako vozim i onda gledam gde neće smetati ljudima. Pa ima onaj stari put ka Kragujevcu preko Avale, kad kreneš. Ja se vraćam, pa svratim u 1000 ruža. Sedim sa motora da popijem kafu pre nego što se spustim u grad. Tamo svadba. I ja sednem u baštu, skinem kacigu i zovem da mi donesu kafu, a svi svatovi, mlada, mladoženja, kumovi, ma sve, izađe napolje, dođe kod mene na terasu i se samo fotografiše. I kaže, mi smo radikali, ali ti si car. Da. Toliko puta mi se desilo da mi ljudi kažu, ej, sve što kažeš je tačno.
Ali? Šta kažu? Dodaju ali nešto posle? Nema ali. Ljudi danas ne glasaju u politici za ono što čim se slažu, neki izbore doživljavaju kao način da oni utiču na našu stvarnost. Izbore doživljavaju kao priliku da reše neki svoj egzistencijalni problem. Pa ja za tebe glasam, dam ti sve što imam, to je moj glas, a ti meni daj ono što mi treba. Plata, penzija, ne znam, dom za klinca, studentski dom negde u Beogradu, daj im, sredi mi da odem na operaciju kod lekara, ako mogu preskočim red za kuk, čeka se 3 godine, eto, to ti je kod nas politika. I to je... Jel kažeš samo kod nas ili je to, na primjer, u svim zemljama gde je dogorilo do nokata kada je ekonomija i kada je životni standard u pitanju, pa da je bolje prvo da rešim. I ono što je, malo pre rekla za Kosovo, to hoću da kažem, i to me jako interesuje. Ima ona narodna, prvi petlovi, prvi završi u supi. A ti si davno pričao o Kosovu na način na koji si pričao i nije bilo uopšte popularno način na koji si pričao i sada dolazimo do situacije da nekako konstatujemo da su te izjave verodostojne. Ali kakva je sudbina života u kome poslednje nešto razumeš? Šta možda očekuješ od tog života? Ono što sam ja hteo da uradim sa Kosovom danas izgleda kao science fiction. Kad bi Vučić to uradio, izgurali bi kneza Mihajla tamo sa Trga Republike i njemu spomenik podigli dok je živ. Ali, nažalost, vreme je resurs, što mi jako teško razumemo. Drugo, problemi o kojima ja govorim su problemi koji se pronose kroz generacije i razlika između mene i svih drugih je u tome što se ne kurvam i ja neću to da ostavim našoj deci. Jedan znameniti Srbin više nije živ, a i nikad to nije javno rekao, pa nije fair da kažem o kome se radi. Jednom prilikom pozvao da se vidimo, da rekao, vidi, sve što govoriš je tačno, istina i ispravno. Da. Ali čekaj da umrem, pa onda to radi. I umro je. Koristit ću tvoj izraz. Kad kažeš ne kurvan, da li u ideji tvojih nekadašnjih glasača, ima ih tu, i za ovim stolom od pre, davno, 15 godina, od 20, deluje ovo kad stalno pominješ čoveka koji je na poziciji i koji je u vrhu države, kako misliš da to zvoni ljudima u glavi? Da li oni kažu, evo ga Čeda, on je u opoziciji, a stalno spominje ovo, šta to sad znači? I je li to taj izraz koji ti spominješ za nešto drugo? Pa ne, da vidi, za mene ne možeš da govoriš o srpskoj politici da zanemariš i zaobiđeš Vučića. Dobro, da pitam. Tu nema... Ja ne mogu danas da odem na Romaniju zato što on sa Romanije sišao i prestao da bude četnik. On je 2012. godine doveo Đulijanija u Beograda Nežirinovskog. Sada je doveo Stiva Voznjaka. Šta se ja treba da radim? Meni je jasno, meni je jasno što ovoj zemlji je potrebno. Drugo je pitanje naše sposobnosti, odnosno očigledne sposobnosti da tako nešto uradimo. Potreban je elementarni dogovor nas koji ovdje živimo kako bi rešili neke probleme koje pojedinačno ne možemo da rešimo. Mi i dalje živimo u zbegu, a ne u državi. A šta je to što ti sad radiš? Šta je to? Ti si se vratio, jesi ti zbog Banjske i Kosova vratio? Da, ja sam došao, održao konferenciju za novinar i rekao da me, da prvo ja jako teško sebe mogu i da vidim u Skupštini posle svega. Prvo, takvu količinu gluposti ne mogu da podnesem. A nije fair da od ljudi traže da me glasaju, pa da onda ne sedim u toj Skupštini kao što to rade neki, kao što to rade neki drugi. A zašto kažem gluposti? Zato što je to očigledno i to svako vidi. Ne mislim da tu treba svi da misle mojom glavom, ali način na koji se ponašaju pokazuje da oni uopšte ne misle. I zato nam je zemlja ovako kakva je. Zato Željku Obradoviću psujemo majku na finalu kupa. Ja sam ciganin celog života. Ali nikad to ne bi radio, ko što ne bi nikad Nedoviću psovo majku, ko što mu psuje u grobari u punoj areni. I mi izgleda ljubav prema nekome dokazujemo tako što psujemo majku onima koji su oko nas. Ali sa kojim ciljem? Sa ciljem da te čuju, sa ciljem da se oglašavaš javno? Da, ja sam u ovoj kampanji, ja sam u kampanji prošao više nego svi ti smešni lideri Đilasove koalicije zajedno. Po terenu? Da. Dobro. Sve sam prošao. Znači, od Tutina, Sjenice, Nove Varoši, Novog Pazara, Raške, Kraljeva, Čačka, Milanovca, Požege, Arilja, Kosjerića, Užica, sada ti na Ivanjice, gore. A šta si postigao? Jesi, jel imaš utisak? Razgovaro sa ljudima. Da, razgovaro sa, kako da ne? Kako da ne? Mogu da ti kažem da od 10 najgledanijih emisija u izbornoj kampanji, 7 je emisija u kojima sam bio ja. Dobro, a kako se to vidi na izborima koji su nam, nažalost, jedini parametar? Ja sam u tim izborima sve rekao prvog dana.
kada sam opisao zapravo na šta ti izbori liče. Izbori su raspisani zato što Đilas nije znao šta ćete raditi sa još jednim propalim protestom, a on ga je upropastio. I sa druge strane, Vučić je na to pristao da se u Srbiji ništa ne bi promenilo. Ja sam nešto pogrešio? Da, ne znam, hoću da te pitam, da mi razrešiš, pa ću ti reći da si pogrešio. Kažeš sa još jednim propalim protestom. Koji je to protest po redu koji je propao? Da krenemo tamo od 2018. izlaska iz Skupštine u kojoj nije bio. Oni su organizovali bojkot Skupštine u kojoj nisu bili. Govoriš o protestu koji se desio... Srbija protiv nasilja, da. Je Srbija protiv nasilja. Jeste, da. U tvojoj ideji, u tvom pogledu, na to kako je to trebalo da izgleda i šta je trebalo da se desi da se ne proglasi propalim protestom? Možeš da imaš politiku. Možeš da imaš politiku. A ako su ga vodili građani? Kako su ga vodili građani? Pa, počelo je. A nije počelo tako. Nije počelo spontano? Nije počelo. Izlaskom očajnih roditelja? Nije ni počelo. Pa nije počelo. Ti roditelji nisu izašli zbog politike. Nisu. Pa to jeste nedo. Nisu izašli zbog politike. Onda se to pretvorilo u šta? Onda je neko rekao neko mora da nas organizuje. Nije niko to rekao. Ne? To nije niko rekao, ali se to pretvorilo u jednu manipulaciju. Ok, ja razumem da ljudi mogu da imaju politički stav i da budu protiv onog što se desilo u Ribnikaru, samo ja lično nikad to ne bih tako radio. Za mene je to katastrofa. A mislim da jedni i drugi imaju svoj parče odgovornosti za atmosferu u zemlji. Misliš i vlast i opozicija? Tačno. Ja bi, svakako ja mislim da je to bila prilika da zajedno kao ljudi, ja sam za neme bio sam u Skoplju, to je strašno. Mislim, nisam u tome ustanju, verujem da se svako normalno tako osjeća. Nisam mogao da vozim kola nazad. Toliko sam se izgubio da mi je ostao pasoš u hotelu i te kad sam došao na granicu, shvatio sam da nemam pasoša, pa su mi pustili bez pasoša da prođem. A onda sam video da nemam ni novčanik, a da treba da sipam gorivo, pa sam stao na prvoj pumpi albanskoj, onda je pred Prešovom, oni su mi napunili rezervoar. Sam rekao, nemam pare, sipajte mi gorivo, oni su sipali. I kad se budeš vraćao, jednom se vrati pa plati. Iz koje ideje? Da te znaju, da su te prepoznali? Da, prepoznali su me. I onda sam zvao telefonom da mi otvore rampu. Nisam imao da platim ni rampu. Tako je bila situacija. Da. A zašto to pričam? Zato što mislim da je to bila prilika da makar jedan dan budemo normalno društvo. Pa da zajedno i predsjednik, i premijerka, i gradonačelnik, i vlast, i opozicija, i poslanici, i stranke, i akademija, univerzitet, direktori škola, ta nesreća deca iz Ribnikara, da svi zajedno možda pročitamo tu molitvu i kažemo, ej, čekaj, stani, ovo je previše, daj da čuvamo jedni druge. Daj malo da se opametimo. A gde smo danas? Ne, moram ovdje da zastanem, pošto... Pa znate gde smo danas. Pre toga, pričali smo sa Ljubom Bandovićem. Ja se pozivam, često glumci imaju te filozofije koje su... A on je glumčina. Glumčina. Kaže, bit će sve bolje kad prestanemo da smetamo jedni drugima ponovo i budemo potrebni. A kada si rekao, nismo imali hrabrost, zbog toga sam se vratio u politiku i kada je Banjska u pitanju. Ali samo ovo, je li bilo hrabrosti i sa jedne i sa druge strane? Kada je taj događaj u Ribnikaru bio da neko hrabar i sa jedne i sa druge strane izađe i kaže, ovo su naše greške, ovo su naši zahtjevi, ovde svi zajedno treba da radimo na tome. Ja mislim da hrabrosti nije bilo. Da nije bilo. Ja ti kažem, teško je da meni, ja imam o tome svoje mišljenje. Dobro, dobro. I ono se ne razlikuje od tvoga. Dobro. Ali ono što još imam u vidu, a što uopšte nije opravdanje. Mi smo svi od krvi i mesa. I onda u jednom trenutku se uopšte postoji pitanje da li smo sposobni ovako izubijani. Da emotivno reagujemo kao razumni ljudi. Jesmo li? Ja mislim da nismo. Vučić je te noći došao, on je došao u 5 ujutro iz Brisela. Tamo se davio sa Kurtijem dan i noć. Došao u 5 ujutro, vjerojatno sleteo, otišao onako zgužvan da se presvuči, stušira, sad improvizujem, nisam ošte pričao sa njim o tome, ali pretpostavljam, svima je isti, svi idemo istim šinama. A onda su ga sačekali, ko zna kakvi problemi, budalaštine, pošto te samo to čeka. Ne čekate ništa normalno. I sred svega toga desio se taj haos. On je zakazao tu konferenciju za novinare. Za mene je bilo prirodno da izde kaže, ja sam predsednik ove zemlje i kad je u njoj sve okej. I kad je loše. I sad. I osjećam se odgovornim. Pozvaću... Nemam ja dovoljno pameti za ovaj pakao. Pozvaću sve koji mogu da pomognu.
To se onda pretvorilo u to čerečenje. Jesi išao da pališ sveću, nisi išao da pališ sveću, pa na kraju nisu ni oni koji su ga čerečili išli da pale sveće, da izjavljaju saučešće. I to je sramota, to je dno dna. Ide u jedan nivo rasprave o kojima mi nećemo ovdje misliti da pričamo, pogotovo to kako i koji na koji način. Mi smo jedno surovo društvo, a jedna od dominantnih osobina takvog društva je vulgarnost. A vulgarnost nije, to nije vokabular. I kad ja kažem... I ti si malo pa rekao zasrali smo. Pa da, ali... O to vulgarnost ili šta je to? Ne, nije. To je konkretan jezik. Inače, ti imaš na BBC-u imaš komitet za standarde i moral. To je ostalo, to je od uvek na BBC-u prisutno. I taj komitet utvrđuje kriterijume koje onda poštuju BBC, a BBC nameće standarde u čitavom svetu. I nedavno su ukinuli psovku kao nešto što je zabranjeno u njihovom programu. Jer sranje ili ide u pizdu materinu ili jebi se, ima neki drugi kontekst danas. E, dobro, ja tebe nešto pitam drugo i onda dam Jeleni. Da. A gledao sam pre neko večer jednu emisiju. Ti znaš da sam ja novi u celoj ovoj i već dve godine pokušavam da proniknem u istine onoga svega što sam, ali nije o meni. Sede tri čoveka u studiju. Ti si bio jedan od tih, nije ni bitno. Nisam čuo da si ti to rekao, ali potpuno tri, možda neke možemo, jednog možemo, dvojicu možemo da spojimo, trećega nikako u tom kontekstu, ali se sve dešava na nivou osmeha, ti lažeš, to nije istina, ne, ti lažeš, a onda ponovo, i tako ta... A to je bilo zbog dvojice. Dobro, sve jedno, bio si prisutan. Jel to sad postao zabavni program? Jel mi u stvari u ovom trenutku zabavljamo ljude ili pokušavamo... Ja ne. Iako sam dosta često na televiziji, ja bežim od medija. Ne, znam. Ali jel imamo sad odgovornost da moramo da ne budemo zabavni po svaku cenu, jer ono ko će da glasa za nas, moramo nekako i emotivno da ih privučemo racionalno, ne znamo šta da im ponudimo. Ja sam mnogo volio Umberta Eka. Ne znam koliko to ima smisla danas uopšte ovoj Srbiji govoriti. I ima onaj fantastičan njegov roman Ime ruže. Dobro. Koji je vratio Sean Connery-a u film. I zbog toga mi je posebno drag. Ali čitav zaplet je zapravo oko drugog masterpisa, životnog dela Aristotela. On je napisao teoriju drame ili o drami, rad. A postoji legenda da je napisao isto tako knjigu o komediji. I onda je ta knjiga nestala jer su se oni koji su odlučivali životu i smrti i upravljali životima, oni su se plašili smeha. Tako da ja nemam, meni je čovjek koji se smeje, a da nije Nestorović, meni je ono, to mi je normalno. Meni kaže mi drugarica, sreli smo se nedavno i ona kaže, prestao si da se smeješ. A dobro, danas nije taj slučaj. I onda sebi ne dam da budem takav. A jesam prestao stvarno da se smijem. I onda nekad kad su neke onako situacije, ne znam, rođendan i to, ono smijer se kao da ti je ono imbusom natežu osmeh. Ne smeješ se u sebi. Apsolutno se slažem sa tobom. To ne dam. Apsolutno se slažem u tome, samo nekada u toj situaciji gledaju ovi koji imaju to ono... Potrebno piše zabavni program. Ajmo, kad je već pomenuo Nestorovića, pošto imamo par aktualnih tema koje bismo volili da prokomentarišemo, ali možda nam prokomentarišeš ovaj... Kako bismo ga nazvali? Raspad, svađu... On je rekao pre neki dan u jednom intervju, je rekao, kaže, toliko se sve događa brzo u ovim vremenima, jer iskustvo Čedomira Jovanovića datira iz onih nekih vremena, da to tada se nije tako dešavalo. Je li ovo u Crnoj Gori, što se desilo sa predsjednikom koji je dao ostavku toliko brzo i ovo u Mi glas iz naroda? Ajde sada da ne zidam sam sebi legendu. Ne. Ali dao sam jedan intervju na Crnogorskom radiju. Mhm. To je bilo u martu mjesecu prošle godine. Bila je postojna kamera koja je sve snimala i onda su to pustili, izbacili su na YouTube i to je jedan od najgledanijih materijala koji je izašao sa prostora Crne Gore. A mene je zove jedan mitropolit naše crkve i koji je rekao, kaže, sam sebe prokleo
što ti nisam pomogao kad ti je pomoć bila potrebna. Ja sam tu recitovao Njegoša, ali Luču Mikrokozma, govorio Milu, između ostalog rekao, pravit ćete ga od blata. I rekao onu rečenicu koju onda ponavljujete tako već godinu dana, da postoje ljudi u kojima su napisani tomovi knjiga, ljudi za kojima su išli milioni, i to samo zbog toga što njima ništa nisu znali. Kada su ih upoznali i sa njima se suočili, onda su prvo platili jezivu cenu, a posle toga se potrudili da nestane svaki dokaz da su nekada bili međusobno bliski. I postoje ljudi koje mrzite po defoltu, a onda kad ih sretnete, onda se osjetite kao ovaj mitropolit što mi je to rekao. Rekao sam da je meni dovoljno što će o Milu, Zoranu ili meni naš život biti opisan jedno ili dve rečenice. Ali će one će biti baš onako rečenice. Ako Štunicu, za njega ćeš morati da potrošiš jedno tri risa papira i nećeš znati na kraju ko je bio taj čovek. Znači, rekao sam, pravit ćete ga od blata. Evo sad još godinu dana krckamo sada, jer nije tako. Da. Znači, to je banalno. Ne znam, zovem posle profesora Pavićević, on će... Dobro, vlada je... Vlada je isto deo svega toga. On je bio i LDP, i Živković, i Srbijanac, i Crnogorac, i jedna partija, i druga, i treća, i peta. I to je sad nešto potpuno drugo, ali činjenica je da je Crna Gora onako potpuno dezorijentisana, da je banalizovala svoju stvarnost, da je nestalo one vrste ozbiljnosti koja je bila prisutna. Ja nemam ništa protiv promjena, a Mila poznajem dovoljno da mogu da kažem da ih on negdje i želeo. On je sat vremena po završetku parlamentarnih izbora priznao rezultate izbora i posle 30 godina predao vlast, jedan poslanik je bila razlika. Da. Kada kažeš ovo... A sa predsjedničkih izbora prvo se kandidovao, on se nije sakrio, da ne bi ostalo negdje onako da provejeva da je bilo Milo, bilo bi drugačije. Ne, on je hteo da se završi ta epoha. I završila se. I predao je vlast, i sedi u Crnoj Gori, i dao je nekim drugim ljudima koji rade šta? Koji su šta? Mladi ili nešto drugo? Da ti kažem, nesposobni. Banalni. Sve zajedno je to tako. Eto, i to sada gledaš. U vremenu koje je užasno komplikovano, pakljeno za svakoga, ja se ne radujem tim problemima. Ja svakom želim da pomognem, ali ideja da mogu raja, gaja i vlaja da nosi Crnu Goru na svojim leđima je smešna. Ali može i u ovom trenutku bilo koji raja, gaja, vlaja ovde ili gde u ovim malim zemljama za koje neki kažu... E, pa to je sad pitao si me za Vučića, da ti kažem. Nisam pitao direktno. Ne, jesi, malo pre si me pitao za njega, pa da ti kažem nešto. Ja neću da rušim Vučića. Šta? Pa zato što mi se čini da je on poslednji srpski politički lider. I da ćemo mi, ukoliko nastavimo ovako debilno da se ponašamo, izgubiti pravo da se bavimo politikom, kao što smo među vremenu izgubili puno prava u nekim drugim poslovima. Pa više nemamo farmaceutsku industriju, mašinsku industriju, elektronsku industriju. Nemamo... Bio sam u Sirogojinu nedavno. Dobro. Jel' tako? Jesi. Nema, kako se zvala? Marić. Ona je kreatorka Jugoeksporta. A, Mirjana Marić, da, radila je ono... Nemamo naše kreatore modne revije po svetu. Da. Onako ti se tu boriš, guraš, nešto sečkaš, praviš. Idem sad u Pariz drugog marta. To je sve onako, pa kad nešto digreš i nešto ljudi kad sami počnu da stvaraju, kad im je potrebna podrška i pomoć, onda ti nešto trese sa strane ni krivog, ni dužnog, pa sad ti ajde gledaj, kao recesija, frka, ušli u krizu, skočile kamate, ej, to je sve onako... Ja ne želim da se to desi sa politikom. I meni, ja sam čuvao tu drugu obalu, on je na nju prešao. I ja sam zbog toga zadovoljan. Molim te objasniti, čuvao si drugu obalu, koju obalu, koja je na nju prešao? Ja sam čuvao tu ideju evropske, demokratske, građanske Srbije, koja je bila toliko široka da je ona kraju mogao da izađe iz radikala, napravi SNS i pređe na tu obalu. On je 2014. otišao na izbore sa sastavom Evropske unije za sebe. A što nisi onda ti sa njim na toj obali? E, da kaže nešto, to je sada ozbiljno pitanje na koje odgovor ne može da da Vučić. Taj odgovor su dali ljudi na izborima. Vučić se promenila, se nije promenila Srbija. I ona i dalje, deo Srbije i dalje u njemu gleda onog radikala, Šešeljevog iz 90-ih. Ali ga glasa? Niko nije. Pa jedan deo ga glasa, drugi deo koji mu je potreban. Za njega glasaju ljudi koji nešto ne razumiju šta je to što radi. A oni koji su mu potrebni, koji su sposobni da nešto sa njim urade,
Oni ga hejtu, distanciraju se jer i bez njega konforno žive. Tako da to ti je jedna oksimorna situacija koju ćemo morati nekako da rešimo. Kako? Pa razgovorom. Ja razgovorom. Ja nema dileme da će na kraju mene sve to stići i da ću opet ja, samo će morati govna još ovde da morat će da nam pređu preko glave. Onda će Srbija osvestiti pa će onako doći kod nas. Zoran je 99. godine imao nula. 0% imao. Smenjivala ga je Demokratska stranka, u Vuksanoviću je tražila alternativu. I to 4 meseca... Nula ili pet? Malo mi se ne popet. Nula, ne. 2003. godine u martu je imao 5%. Kad je ubijen, imao je 5%. A onda je dan nakon sahrane Demokratska stranka imala 35%. E, to nam je naša naknadna pamet. Kad bi se merila ta pamet, onda bi bili najinteligentniji narod na svetu. Mi najlepšim ljudima pričamo kada ih izgubimo na sahrani. E, tada mi smo saznali da imamo jednog Milojevića kad je doživio infarkt negde u Americi. Onda smo videli, ej, čekaj, pa postoji neki Srbin koji otišao tamo negde u svet. On je trener u najuspešnijem NBA klubu, najuspešnijem košarkaškom klubu na svetu poslednje 3 godine. I toliko ga ljudi poštuju da će čitavu sezonu nositi njegove inicijale na svoji trenerci. Pustili su srpsku himnu, što se nije desilo u Americi, u istoriji NBA ligi, pokazali veliko poštovanje i pijetet prema njemu. Zašto mi za ljude saznamo kad ih izgubimo? To je ono što me interesuje. Ja samo da vratim na prethodno pitanje. Što se tiče Vučića... Ne. Hoću da vratim pitanje nezavisno od Vučića i nezavisno od onih koji su na čelu Crne Gore. Vezano je bukvalno za ono što sam hteo da te pitam, a to je da li iko na ovim prostorima, kada su male zemlje u pitanju, ima ekskluzivitet da uradi nešto što već nije ispisano ili što možda negde nije plan koji traje duži niz godina. To je bilo moje pitanje. Zavisi kako se odnosi prema životu. Jedno mi je, ali malo mi je najjasnije mogu kroz te primjeri da pričam, a ne voli da pričam o sebi. Negde na kraju 2003. godine ja sam već donao odluku da se povučem iz vlade, jer to više ništa nije ličilo. Došao je Solana u Beograd i kao potpredsednik vlade ja nisam htio s njim da razgovaram. Toliko su glupih poteza povukli prema nama, tako su nas maltretirali. Jednostavno nisam više imalo nikakvog smisla. Rekao sam, idi kod Živkovića, priča sa njim, idi kod Svilanovića, sa Svilanovićem priča, ima Sveto Marovića, neću s tom da pričam. I onda je mene molio da večeramo zajedno, otišli smo u Daku na večeru. I večeramo, pričamo i on kaže, shvataš da sve vreme ti pričaš da te ja slušam? A ja kažem, stvarno ne razmišljam o tome, što ti ne pričaš? A on kaže, a neko kaže, ne znam šta da kažem, kad nešto pomisli da kažem, ja vidim da ti to već znaš. Pa mi onda, kako rekao, glupo, sa tobom sad pričam onako po konvenciji nešto kao rečenica i to, kaže, na večeri smo, neću to da radim. A kaže, što si takav? Kaže, te bi baš briga za nas. Kaže, gledaj kako izgledaš. Ja kažem, kako izgledam? Ja sam tad nosio odelo Dragane Ognjenović. Kupila mi moja drugarica Tanja kod nje odelo. Ja nisam imao, nemam pojma, Giovanni Kampanju. Nego sam nosio odelo Dragane Ognjenović. Kaže, gledaj kako ti je odelo. Ja kažem, dobro, delo imam rukavi, nogavice do zemlje, šta? A on kaže, ali vidi kako izgleda, gledaj mene, ja imam šolove, cipele, imam ove čarape zarozane. Kaže, na mojoj kući stoji tabla da je u njoj osnovana Španska republika. Kaže, šta se očekuješ od mene? Kaže, pa ti kad dođeš u Brislice, tako ideš da... Kaže, ponižava se nas. Ja kažem, to sam ja. I sad kad me pitaš da li mora, zavisi to kako se mi ponašam. Ja ne mislim da su mi inferiorni. I ne mislim da si ti inferiorni, idi u Pariz. Idi u Pariz, gazi taj Pariz, ceo Pariz je tvoj. E, to ti je Jokić. To ti je Jokić. Sveti se on njegove fotografije, ali neko za basket. Onako, debeli sedi i u 2 popodne, avgust, mjeseci, 40 stepeni napolje, kaže, ali neko za basket. I otišao onako iz Sombora, bamza, i razvalio NBA. Jeste, ali to je na individualnom planu. E, ne, taj individualni plan. Taj individualni plan može da bude, može da se transformiše u nešto kolektivno zajedničko. Ja, tvoj uspeh, on podiže vrednosti mog života jer mi delimo ovaj prostor zajedno. Ja želim da ti budeš uspešan. Ja želim da Vučić kao predsednik bude uspešan, jer će, sami ti će moja zemlja biti uspešnija, a onda ću ja moći da ga challenge-ujem kad dođe vreme za to na izborima, da predložim nešto u čemu sam sposobniji od njega. Da kažem, svaka ti čast, ali ti si 3 godine pričao sa Kurtom, ja bi se dogovorio za godinu dana. Ti si napravio 200 km pruge, ja bi napravio 400 km pruge. Ti si, ne znam, postavio si mi, doveo si mi za predsednika Skupštine
Orlić ja bih doveo nekoga ko ne hituje ljude i nedelji. Sad improvizujem, ali kažete, nije tačno da smo mi mali narod. Mi smo mali narod ako sebe tako doživimo. Zamisli da je Pupin gledao na sve očima srpskog naroda, da je Tesla gledao na sve očima srpskog naroda, da je Marina Abramović gledala na sve očima srpskog naroda. Kako da gledamo u ovoj situaciji kada imamo problem sa Kosovom, koji je problem tih ljudi koji su tamo? Mislim da smo veliki i da smo najveći i da možemo... Nemamo mi problem sa Kosovom, imamo sami sa sobom problem. Imamo sami sa sobom, ali ljudi koji žive sad u svijetu... A oni su žrtve, a oni su žrtve toga. Zato što smo mi, kao što sam rekao tada, mi smo pizde. To je naša nacionalna osobina. Mi podvijemo rep i okrenemo glavu i ne vidimo kolonu traktora od Knina do Beograda, 95. godine. Baš nas briga. A nismo mi u traktoru. A i onako dosta nam je tih tamo jebolih vesta koji ih je preveslalo. To što su bili u rat grudili, nema veze. Pa ne vidimo onda nakon toga Srbe koji sa Sarajevskog groblja nose kosti sa sobom i odlaze posle naše pobjede u Dejtonu. Ni to ne vidimo. Pa ne vidimo 99. godine sve one koji su se naselili po periferiji naših gradova u Kraljevu, deo Kraljeva gde živi 40.000 Srba izbili sa Kosova zovu Mala Albanija. A čekaj, ako mi kao takvi, kao pizde, glasamo ovo što glasamo, kako onda to... A šta glasamo? Pa glasamo što glasamo. Ljudi glasaju, da ti kažem. A kako onda to... Ne slaže mi se kako to podržava. Isto se kad se rekao, ljudi koji su vredni... Pa glasali su za ovo što je sad na vlasti. Ne, pa ljudi su glasali za nešto drugo. Ljudi su glasali za ono 10 soma dinđi za klince, studente... Pa nema veze, ali to su ti ljudi koji karakteriš. Kako onda rezultat tog glasanja podržavaš? To mi nije jasno. Nije mi logično da se ne protiviš, da ti je sve u redu. A kažeš, pa ako mi takvi kakvi smo, da ne ponavljam tu reč, pokušam da budem fina. Ne, pa reći. Društvo je, neću, društvo je proizvod nas. A rekao sam ti da to nije zabranjeno. Pa nema veze, tebi nije zabranjeno, ja sam samo i sebi zabranila, imam malo decu. Društvo je proizvod nas. Ja imam 4. Isto i ja. Hoćemo sad da se takmičimo. Slobodno reći. Društvo je... Dobro. Mihajlo je završio drugu godinu, evo u februaru. Ako društvo koje... Ovo je ceo život tako priča sa njim. Ako mi kao pizde glasamo i nevažno koje reče glasamo, pa i reče ga kad me provocira, znači taj proizvod je proizvod nas. A ti kažeš neću to da menjam. Nije taj proizvod proizvod nas. Kako nije? Nije lepo. Nego smo mi... Mi smo posljedica tog proizvoda. Vučić to tako hoće. A što onda nema... On to tako hoće. I onda ja prošlu nedelju, pošto nikad ne spavam, ja nagazim, ne znam, nešto posle 7 sati na Pinku emisiju Galerija likova. Znači, oni su klinika. Nisu Nestorović, ovi njegovi zmajevi, ali druga vrsta klinike. I oni elaboriraju tezu da smo Ivana Stambolića ubili Zoran Đinđić i ja po nalogu Nemačke obaveštene službe. I sad to traje 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta, prokazuju slike evno gde tog nesrećnog Ivana Stambolića kome su pucali malokalibarskim pištoljem u glavu i onda ga živog zasuli krečom. I znate, gledam te gadosti 25 godina pošto se to desilo. I prvo pitan koga ovo što interesuje, što je to danas tema. A onda shvatite da je to tema zato što je to zapravo jedino o čemu ti ljudi mogu da pričaju. Oni ne mogu ni o čemu drugom, pričaju, ne pričaju o tome. I oni tako kreiraju atmosferu u kojoj će biti nezaobilazni akter nekog događaja. Ja više ne mogu da izdržim i onda pustim čoveka koji pušta kišu u Srbiji, a zove se Vučić, pustim mu poruku, kaže me, izvini. Nije ti dovoljno što ti uvaljuju Romića i Kureka kao ljude koji si pustio, a odgovorni su za Ćurovinu ubistvu. To jest, više nisu. Ali to nema veze sa njim. Ne? Pa nema. Nema nikakve veze sa njim. To ima veze sa nečim drugim, a sa njim nema veze. Sa čim onda ima veze? A ima veze sa tim što svi znaju da ga je ubio Prika, da je Priku ubio Kalinić, da se to desilo 2000. godine u oktobru. Ne može Branka Prpa da kaže da su Kurak i Romić pucali, kad nisu oni pucali, nego je pucao Prika i ona je videla Priku, a Prike nema. Nije tad mogla se vodi istraga, niko ti ne mogu da radi, sad ti nešto, znaš šta da radiš sa tim. To nije dokaz. Sa ovoj sudija treba na osnovu nečega da donese presudu. Ima sve dokaza lica. Mesto koji kaže nisu ovi ubice. Dobro, ali jeste odgovornost države da jedno tako ubistvo dovede do kraja? Pa ne, jeste, a gde ti država? Pa ne znam. A gde ti država? Gde ti država? I sad oni elaboriraju... Ali ti kažeš da je okej. Zato te pitan. Šta kažem da je okej? Pa kažeš da je ovako okej i da nećeš da rušiš. Koji? Ne, izvini, ne, izvini. Kako ne? Ja sam rekao Vučiću. Mi sistem i nemamo. A dobro. Mi sistem i nemamo. Zato želim da nađem logiku. Ali sam ti rekao dakle si krenuo. Zašto neću da... Ja, ko što ne bi išao na izbori u Beogradu ponovo. Ja bi natirao njega i Đilasa sednu zajedno. Kako je Đilas mogao sediti sa njim pre godinu dana? Dan posle izbora otišao kod njega i sedeo. Tako bilo. Pa šta da neki drugi Vučić? Pa daj, nemoj da nas tucate u mozak, sedite, dogovorite, sredite, dogovorite se s narode, naredni godinu dana ćemo voditi grad, pravit ćemo bulevare, ne znam, metro, uradit ćemo te osnovne poslove. To nije realno, to znam. Za godinu dana ćemo... Što nije realno? Pa,
Praksa pokazuje ne. Okej, a bilo je realno da ja ide kod Milana Milutinovića na konsultacije u januaru 2001. godine kao šef poslaničke grupe koji ima 180 poslanika. I da pita Milana Milutinovića, koji ni sam više nije znao da je predsednik, izvinite gospodine predsedniče, da li biste dali mandat mojoj poslaničkoj grupi da izaberemo Zorana Đinđića za predsednika vlade? Pa što sam ja išao? Ali tebe čuje Vučić sad kad mu pričaš, kad mu pišeš te poruke? Jel ti odgovori? Pa naravno. Pa ne, ja sam mu to napisao. Mislim, zato što... A on mi kaže... Zagovaraš dijalog, zanimljamo li ima dijaloga. Pa ima, naravno. On meni kaže, šta je da radim s budalama? I tačno. Nije to njegov samo problem. To je problem i Željka koji pravi dronove. On se sada bavi dronovima. On ima najgledanju televiziju u zemlji, on ne prati šta mu je u programu. Ja zovem Gorana Gmitrića, Goran kaže, nemoj ništa da mi pitaš, subotom i nedeljom ne odgovara za program, ti znaš koga vodi. Ne kaže mi. Čekaj sad samo. Sad smo ovde, pričamo. Otišli smo. A ne, ja hoću ovo da te pitam. A ne zbog toga što, ali sigurno treba rešiti taj problem tamo gde treba. Imaš ti sa njima, pošalji poruke. Nego, hoću ovo da te pitam. Zašto? Mislim, ja sa svima. Ma jasno, to. Ej, i vidiš da imamo onako... Od Plenkovića... Hoćemo da saznamo ono što nas se tiče ovog jutra. Otišli smo, dakle, zato što smo imali sjajan razgovor što se nas tiče. Zašto ova sablja i ova serija, kome ona može da smeri? I zašto, je li to sad, evo ovako, kada ti kažem, oni dobronamerni kažu, ma jok, ima ta ova festival, Eurovizija, pa da se ne bi prekidalo, dobronamerni. Drugi kažu, ma ne, treba da ide na neke festivale, one koji su maje, ali kao narod se ne kidalo. A treći kažu, ne, smeta nekome i nije dobro da se prikaže u on trenutku. Ma ne, da kažem nešto, u Srbiji možda prikažeš sve. Sve može u Srbiji da prikažeš, to više nema nikakve veze. Tu seriju su pravili klinci koji nemaju nike veze sa Sabljom, sa tim vremenom, oni su odrasli posle toga. Evo, juče me zove Guri, pita me, jel ti znaš ko je radio tu seriju? Ja kažem, nemam pojma. Znam, ono... Pa kaže, s kim su oni razgovarali? Ja kažem, ja se ne sećam, Bujke mi kaže da su sa mnom razgovarali pre par godina nešto. Pa kaže, nemam pojma s kim su razgovarali. Pa kaže, samo nije niko pričao, nije pričao s Borom Banjcem, nije pričao s Milanom Obradovićem. Znači, počeo da nabraju sve ljude koji su Sablja. Kaže, niko s nama nije pričao. Ja kažem, nešto ti kažem. Onda pozovem Bujke, ti kaže, Bujke, pozovite te ljude pa im objasnite nešto, recite im. E sad se onda desilo to sa tim bilbordima, najavom, a onda povlačenjem. I to isto muljaju i petljaju bez veze. Znači, činjenica je da je... Znači, nema veze s festivalima. Ma ima veze s festivalima. Kanje hoće da to uvrsti u neku svoju tamo selekciju, a uslov da bi bili u selekciji je da ne bude emitovan izvan zemlje. A naši kablovski operateri ne mogu da se obavežu da neće emitovati izvan granica Srbije. I stvarno mišljam da je to tako jednostavno. A samo to je. Koga drugog briga za Sablju, se mene. A danas kad te briga, kako gledaš na nju? Ja je živim i dalje. Da. U smislu? Pa u svakom smislu. Živim i dalje. U smislu onih koji nešto... Ja sam u tom 12. martu i neću nikad iz njega izaći. Sad kad bi Zoran došao ovde, ponašao bi se kao da izašao pre 30 sekundi. Samo što sam postao stariji od njega među vremena. A neko se da je dizao ruke od tebe, to znači da je samo dizao ruke od tvojih načina ili ideološki da ste se... Ne, nego da je odustao od toga da... Da te sprečava? Da. Da radi šta? Da. Da budeš... Pa ne, on je govorio na kraju, kaže, kad neko sa strane bude gledao naš odnos ispraće, ko da si ti stariji od mene, a ne ovako kako je. On je uvek negde mislio da treba da se čuvam. A ja mislim da sam se čuvao time što sam radio. A šta bi ti rekao danas da može? Sad kad te čuje, evo ovde kod nas. Je bi te za nešto prekorio ili bi... Ne, rekao bi mi jebim kevu. To je uvijek govorio. Dobro. A onda, ajde sad, samo pošto znamo da... Onako sedne, prekrsti, stane ovako nogom na desnom cipelom na levu koju iskrene i onako me gleda i kaže, jel frka? Kažem onako. Kaže, jebat će mi kefu. Eto, opet, sudno. Da. Da, znači. Ono što je bilo u kontekstu početka, a ko onda piše istoriju? Pobednici, oni koji izgube ili oni koji su drugi red? To više nije važno, mi živimo kraj istorije. Znaš ono kad je Fukuyama napisao kraj istorije, to je napisao 89. godine, ali to se nije desilo. On je smatrao da je zapravo, da smo zapravo došli do kraja, da je to trijumf liberalne demokratije. Četak, moram ponoviti pitanje, spalim. Ajde. Hoću samo da, evo sad da me gledalci čuju, taj kontekst je bio na početku. Ko piše istoriju? Oni koji su izgubili, oni koji su pobedili ili oni koji su bili u drugom redu? A znaš kako je rekao Borges, razlika između istorije i povijesti. Da.
povijest je ono što se desilo, istorija je interpretacija. Skup pogodnih priča. Da, a mi živimo, da ti kažem nešto, mi živimo u jednom totalno banalizovanom svetu u kojem svako ima pravo na stav. Pri čemu mene to, što recimo Nestorović ima stav u politici, uopšte ne impresionira. Jel misliš na ceo pokret ili izdvojaš čovjeka? Pa ne, on mi je... Mislim, sve delove pokreta. Ne, ne, on mi je najgadniji. Pošto ovi drugi samo nisu normalni, a on je normalan i pokvaren. On sve vrlo dobro, on sve vrlo dobro zna. I onda se tako, onda ovako tako razara čitavo društvo. Zamislite, on je fantastičan lekar. Koji sebi dozvoli da izađe i da kaže takve gluposti kao što su da je zemlja ploča, da je sletao avion koji poleteo pre 40 godina, da su plavoki ljudi vanzemaljci. Kažu da je to nešto istrgnuto iz konteksta. Pa jeste, kako da ne. Ali evo pitat ćemo ga prvi sljedeći put kad dođe ovdje. Pa samo da ti kaže nešto, pa naravno, zovite tako, ima ono joge letačima, sve može. Nema problema. Pitati ga onaj smešni virus. 60.000 ljudi je ostavilo kosti iza tog smešnog virusa. Ja bi se, zakupo bi se u zemlju, ne bi više izašao na sunce dana. Da. To je ovaj... Spada u teoriju zavere, oni se pravdaju time da... Ali tebe da pitam. Kada bi neko od onih koji nešto sad kaže za tebe, a vezano je za Sablju i za taj deo i za atentat na premijera Đinđića bio tu u studiju, šta bi im ti rekao? Pa nemaju oni šta da kažu. Sve se zna. U kontekstu da se za atentat znalo pre nego što je bio u kontekstu... Pa naravno se znalo, pošto su bile tri pre toga. Bila su tri pre toga. I tri na mene. I šta što se znalo? Šta sa tim? Što se nije nešto... Pa šta? Šta? Znaš koliko smo puta izašli na ulicu, koliko sam puta ja došao po njega... izlazimo iz onog njegovog stana na Studentskom trgu, a Ružica je puna oči suza. Znaš koliko sam puta izašao, zove Dušan Mihajlović, kaže, mali, ušli ste u crveno, pobiće vas. I? Ne znam, ja to tebe pitam. Pa šta? Znači, nije se moglo izbeći. Živiš s tim. Pa da li se moglo ili se nije moglo, uvek se moralo da se izbegne, ali... Ja ne znam šta je još tu, šta je tu i on, Jadar mogu da uradi, šta sam mogu ja da uradim. Znate zašto je on ubijen? Zašto? Što su te, ta stoka što je to mogla da uradi? Zato što su bili sigurni, oni su probali prvo da ubiju mene. Jesu na mene bili onako besni. A onda mi je Pažin rekao, ako ubijete malog, Zoran će se svetiti. Ubijte Zorana. Pitajte Miliju Babovića šta je slušao dok su ga tukli, kad su ga oteli. Šta je slušao, kome su govorili dok su ga mučili. Kako bi bila inspiracija zamišljajući da to rade meni. Ali okej, znači to nije smelo da se dogodi i dogodilo se ja nikada. Ja sam uvijek sebe smatrao najodgovorniji za to, iako i dan danas to smatram, iako onako ljudi s strane kažu, nemoj čovječ, uništit ćeš se, šta si ti mogo da uradiš? Ali ja te sad opet pitam, sad smo u trenutku gde je to se desilo tako davno, završena je Sablja, efekti su koji su efekti, Zorana više nema, a taj Nestorović koji si pominjao je tebe, izvinjen na izrazu, pojao na izborima. Zato te pitam, kako, si to sve okej? To je Srbija danas. Šta se ja da radim? I Jogi letači su imali više od nas 99. godine. I tako se miriš? Pa ne mirim se, ja te procese razumem. Ja te proces razumijem. Ja se nisam ni ponašao kao neko ko na izborima može nešto drugo da očekuje. Kad ideš na izbore, pošto ja znam kako se to radi, ja sam imao 170 odbora u Srbiji, u Beogradu sam imao 20 kancelarija, 70.000 članova, 50 ljudi svakoga dana u stranci radi i onda je politika je posao. A ovo što sam ja radio, ovo nije egzibicionizam, to je propovedanje. I ja to radim da bi sutra mogao u politiku da se vratim na onaj način na koji to jedino može, a to je onim krvavim poslom po terenu, po odborima, po nekim sokacima u Srbiji gde sam se po pravilu sretao samo sa Vučićem. Jer ovi drugi i ne znaju šta je to. I kad ti pričam o njemu, zašto neću da ga rušim? Zato što mi je interesuje šta će biti posle toga. Ja njega hoću da držim na ovoj našoj strani. Hoću da držim na našoj strani. Mene hoću da držim na našoj strani, hoću da... da Pride svake godine bude siguran, hoću da imamo litije u kojima ćemo onako stati, ali ne onako
od ratova 90-ih i pobesnili od mržnje jedni prema drugima, nego onako spokojni i mirni, jer smo našli u toj religiji ono što nam je potrebno u ludilu koju svakodnevno živimo, a to je neka vrsta mira i duhovnosti. Jer nje danas nema. Danas je život ovo. Živiš sekund. Tu ćemo da stanemo. Ono što sam te pitao, a uopšte ja ne sporim koga ti izdvajaš i za koga misliš, ima li još neko? Jel ima neko na drugoj strani? Ima neko na drugoj strani? Svi su nam potrebni. Ali ima neko koga bi apostrofirao kao, evo, ovaj, pa čak i da je mlad, da je iz onog vremena kada si ti krenuo, da je mlad da kažeš, evo ima ovaj čovek. On dobro razmišlja. Znači, prvo... Kako uzdiš? Prvo, da ti kažem, ima tako malo prilike da ja vidim kako ljudi razmišljaju. To uopšte nije tema kod nas u nekom našem javnom životu. Otišlo je puno divnih ljudi, zbog toga mi je onako posebno teško. Video sam neke interesantne klince koji su se pojavljivali kao srednjoškolci kad su organizovali proteste prošle godine. Dopao mi se način na koji oni razmišljaju. Ali opet kad razmišljamo o njima, oni će jedino ostati sakati u tom minskom polju od našeg svakodnevnog života ako ih neko ne zaštiti, ako im ne pomognemo, ako im ne otvorimo neki prostor. Mislim, figurativno rečeno, jer slike i prilike koje smo gledali nisu divne ni ovom... Dobro. Čedo, Vido Gnjenović je gost koji će nam doći posle tebe i kada pričamo i o političarima i o izborima, stalno govorimo o tome, želimo da život napravimo boljim, ali uglavnom kada pričamo o tom boljem životu, kvalifikujemo ga kao tako, zaradit ćemo više, imat ćemo više para. A negde sam gledao u njenoj izjavi nikako da se to kvalifikuje kao moralno i etički. To jeste strašan problem. Ovo je bajkovito što pričam, ali tiče nas se stvarno u svakodnevnom životu. Moralno i etički ćemo biti bolji. To jeste strašan problem, jer kada izgubiš etiku, izgubiš sistem vrednosti, onda to materijalno nema nikakav smisao. Mi smo imali ljude koji su ostavili puno toga svom društvu. Pa eto, samo gledajte, predstavite se Miša Nastasijević, onog što je članstvo. Oni su bili razbornici svoga vremena. Ali su ipak postala neka etika i svest da moraš nešto u društvu da vratiš pošto si toliko toga uzeo. Tako da, apsolutno da, sistem vrednosti bez kompromisa. Jel vodimo računa o ljudima koji su bitni za našu državu? Ne. Nemam dozvoli, možda čak i vređem naše sledeće goste. Ja sam čuo da gospođa Vido posle svega što je uradila za zemljina, ipak nije tu ta nacionalna. Nije nekako viđena kao neko ko nas je zadužio. Mi ljude satiremo. A nemamo ih puno. I vidi, ja se često setim Mićuna. On je danas onako tu negde, ono sa strane. Redko se sa njim čujem i vidim, ali ja nikad ne bih dozvolio da nam iz javnog života nestanu ljudi koji imaju tako puno životnog iskustva i koji su toliko toga stvorili u svom životu. Oni imaju svoju ulogu u svakoj normalnoj zajednici. Bilo bi dobro da tako bude i ovde kod nas. Ali onda život mora da ima cenu, a kod nas je nema. Hvala ti puno. Hvala vam. Hvala puno. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.